A šta je semafor? Znaš? Znam. Šta? Da staju kola. Pa ili ima neka svetla? Da. Koja? Crveno, žuto i zeleno. A, zeleno znači da moraš da staneš. Ne, Obratno. Aj, opiši mi, na koje se staje svetlo? na crveno. Aha. Na semaforu ljudi stoje na crveno, Dobro. a na zeleno pređu. Dobro. Tato semafor, kad je crveno, da mora da se stane. Dobro. A kad je žuto, onda mora da se spremiš. Dobro. Zeleno kad možeš da kreneš. Pa da ljudi znaju kad treba da stanu, kada krenu, kada se pripreme. Pa čekaj, kako to znaju? Pa po bojama. A, na semaforu ima boje. Da, tato semafor. Crveno, zeleno, žuto i posle crveno i zeleno. A na zeleno kreću. To je da te zaustavi ili da te pusti da pređeš ulicu. A semafor je ono što kad crveno bude, ljudi stanu ili kola. To ti pomaže da ideš crveno, žuto, zeleno. Dobro.